ako mi nestane sve u jedan kofer, tu je drugi. Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu i kao što vidite oko mene, danas vam snimam šta se sve nalazi u mom koferu. Ujedno ću se i spakovati sa vama jer bi bilo nenormalno da sve spakujem i onda sve izvadim da vam pokažem šta se nalazi unutra. Ja sad inače ne znam da li će sve ovo stati u ovaj kofer jer vidite koliko ja stvari imam. Znači ovdje su sve stvari koje treba da spakujem. Znači imam šorceve, majice, haljine, imam farmerke, imam helanke, više ne znam ni ja šta imam. A ovdje je sve od kozmetike, znači pogledajte, to sve mora da se ponese. I ovdje sam pripremila neke grickalice. Vidite, tako da sve to treba da stane u ovaj kofer, isto kao i obućem. Ovdje je samo par koje ja treba da nosim, a ovamo imamo još obuće i ja stvarno ne znam kako će sve to da stane u ovaj kofer, jer iskreno da vam kažem, meni obuća pravi najveći problem. Zato što ja moram da se faktički odreknem dosta toga što bih ponela da bi mi sve stalo ovdje. A ja sad shvatam da ja iako se odreknem da na kraju neće da stane koliko sam kupila i grickalica, koliko sam uzela kozmetike, koliko sam pripremila stvari. Tako da, ako mi nestane sve u jedan kofer, tu je drugi. Inače ovo mi je manji kofer, a ne znam da li vidite koliko je zapravo ovaj veliki, ne znam da li se vidi. A inače, malo mi je glupo da nosim dva kofera, iskreno malo me blam, ali dobro, bit će mi kofer samo za obuću. Ali nadam se da mi neće trebati. Uglavnom, ja vam inače ne snimam od početka pakovanja jer ja sam bukvalno izbacila ceo ormar i ovo je najmanje zašto sam se ja odredila da ću da ponesem. Znači, morala sam toliko stvari da odvojim, ja više ne znam šta odavde da ne ponesem. Jer vi znate, na kraju tamo odete, iako nosite 5-6 kombinacija, opet se pitate, jao, krivo mi je, trebao sam ipak to da ponesem. Trebala, bože me sašao. Tako da, neću više da dužim. Uglavnom, da ja pređem da vam pokažem šta sam sve već ubacila. Tu su peškiri, inače nosim 4 peškira, mislim da je to dovoljno. Onda, ovdje su mi torbice, tu imam kajiš, naočare, kupaće kostime koje sam sve ubacila u ovu kesu. Padala sam bukvalno 5 kupaće kostima, ali dobro. Ne znam šta još imam, da, kajiš, ne znam da sam to rekla. E sad, to sam već ubacila, naravno napravit ću malo bolji raspored jer vidite da je ovo već zauzelo pola kofera, ali dobro. Ovdje sada imamo prvo majčice. Ovdje ima nekih 10 majčica za svaki dan. Ili tako za neke šetnice ili po hotelu. A ovdje ima isto tako 10 za večerni izlazak i za neke šetnice uveče. Onda ovdje imam šorciće. Ponela sam ih dosta kao što možete da vidite. Ako ih promijenim sve, daj Bože. Ovdje imamo haljinice. Imamo i za izlazak i za svaki dan. Vidite, dosta sam ponela. Baš su mi slatke. Mislim da ima 10. E, evo je ovdje još jedna. Onda ovdje imam za spavanje pijamice, to jeste šortići neki isto. Ovo mi je za plažu, tu su mi i lekovi. Ponela sam dve Texas jakne, jednu belu i jednu običnu Texas. Onda ovdje sam nešto odvojila jer se još uvijek dvoumim u čemu ću da putujem. Ne znam da li da obučem biciklističke ili helanke jer ne znam da li će da mi bude hladno, a ne znam da li će mi bude vrućina. Tako da sam veoma neodlučna. Onda tu imam moju trenerku, vidite sve ono što je neophodno da se ponese. E da, ponela sam ovdje i helanke, ponela sam i one bele farmerke koje sam vam pokazala u prošlom videu. I tu imamo ovo za isto izlazak i šortić koji nosim uz to. Onda ne znam, mislim da sam sve rekla, da naravno tu je ranac koji će prvi dan da bude za plažu jer verujte mi nisam ni stigla da kupim torbu, tako da ću je tamo kupiti. Ok, znači pokazala sam vam sve što nosim od stvari, a sada idemo na kozmetiku. Tu sam pripremila svašta nešto. Imam zaštitni faktor, inače uzela sam 30 jer mislim da je to skroz ok. I koristit ću prve 3-4 dana, a nakon toga ću da stavim moj džem da pocrnim. Uglavnom, inače, veoma bitna činjenica je da ja putujem za 3 sata i da se tek sada pakujem, ali ja sam morala da vas ispoštujem i da snimim ovaj video da vi vidite šta se sve nalazi u mom koferu. Uf,
Ok, idemo dalje. Nešto bez čega ja ne krećem, a to je sprej protiv komaraca. Tako da nadam se da će mi ovo leto pomoći. Onda da, imam šampon, kupkicu, balzam. Pošto sam radila keratin, koristim šampon bez sulfata. Onda tu mi je balzam koji stavljam čim izađem iz vode, da se moj keratin ne bi uništio. Ne znam, imam mleko za telo, naravno sve što se nosi inače od kozmetike, vlažne maramice, dezodorans. I da, ponela sam dva češlja za kosu. Tu mi je moj pasoš koji sam sanjala da sam zaboravila. Tako da idem odmah sada da ga ubacim u ranac. Pričekajte. Evo me, vraćam se. Da, tu su mi inače i Figaro i presa. Kao što možete vidjeti, imam ovaj neser u koji ću ubaciti svu kozmetiku. On mi je baš nekako sladak i mnogo gotivim što je providan. Onda ovdje mi je šminka koju sam inače već spakovala i od prilike nosim sve ono klasično od šminke, ništa specijalno, tako da to neću da vam pokazujem. Uglavnom, sada idem da se brzinski spakujem i da vidim gdje ću ove slatkiše i slanice da ubacim da li u kofer sa obućom ili ne. Sada ću to vam snimim ubrzano i moram maksimalno da požurim jer kasnim. Idemo! Ja bukvalno ne znam da se pakujem ovo ubrzano, ne znam koliko će biti ubrzano, zato što sam ja prespora, ovo sam jedva ubacila, a još imam stvari. Tako da, koliko je ovo teško, čoveče. Idemo u kofer. I spakovala sam sada ovdje i ovaj drugi neseser i ove maramice. Samo još da se kopšam, ljudi, dva nesesera za kozmetiku, šta ću da radim? I da, ovo moram sve da ubacim ovamo u mrežicu jer ne može da mi stane ni u jedan neseser. Opa, ovdje ćemo. Ubacujem ovdje u ovu mrežicu, prvo presu, sada i Figaro, ali moram ovako lijepo da ga uvijem. Koliko sam nesposobna, šta je ovo? Opa, i tu su mi dva češlja. Mi ćemo ovdje, možemo i ovdje, tako, ju. Sada će mi dva češlja, ne sad koji da ponese, ne mogu da se odlučim. Da li ovaj ili ovaj? Ovaj ću. Ne, možda je bio bolje. Da ponesem ja ipak oba. Upatit ću ovaj. Napreduje pakovanje, ovo je za sada izgled mog kofera. Imam i drugi deo koji je prazan, tako da nadam se da će uspjeti sve da mi stane, ali obuću još nisam spakovala. Uglavnom, sad sam odlučila da pakujem grickalice. Ovdje sam kupila neke meni omiljene i ništa se ne čujem. Sada sam odlučila da to prepakujem, a odvojila sam tamo grickalice koje nosim za put. I sve to što moram da spakujem u ranac koji ne znam kada ću spakovati jer ni kofer još nisam spakovala. Ali dobro, ja krećem sa pakovanjem mojih grickalica. I evo ljudi, sada sam sve spakovala u jednu kesu. Onako sam odlično poređala i to što ide ili ovdje ili u drugi deo kofera vidjet ću. Ali uglavnom spustit ću trenutno ovdje. Joj, ljudi, ja moram da perem kosu. Bukvalno moram da se maksimalno ubrzam odmah i da završavam ovu roku od 10 minuta jer ja neću tići da operem kosu. Znači, moramo da požarimo. Ljudi, ja ne verujem šta je ovdje stalo. Bukvalno pogledajte ovaj ovdje deo. Ja sam ubacila 7 pari obuće. Ubacila sam duboke patike, plitke patike, papuče, štikle, druge štikle. Znači, vi ne možete da verujete, japanke, papuče za plažu. Ja ne znam kako je sve ovo stalo i jedino moji slatkiši ovdje nemaju mesta, tako da njih ću morati u neku kesu da ubacim, ali dobro, bitno da ja ne nosim drugi kofer. Uglavnom, idem sada ovo da zatvorim, da spakujem ranac za put, da vidim da nađem neku bolju kesu za ove slatkiše, da se konačno ja spremim i onda vam se javljam. Idemo! Thank you.
Evo ljudi, sve sam konačno spakovala, morala je i dodatna torba da ide jer ipak nije baš sve moglo da stane u kofer. Tu je ranac, a uzela sam i ovu torbicu gdje će držati novčanik i telefon, na to recimo da bude tu uz mene. Skup je za 15 minuta pa bih morala da krenem, a mi se vidimo u narednom videu, vlog sa mora. To bi bilo to što će ovog videa, ukoliko vam se svidio obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku također sam Brkić Nađa i majice moja BFF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com i također me zapratite na Snapchatu gdje sam Brkić Nađa 111. To bi bilo to, volim vas,